Ljudi, sad sam se mnogo uplašila. Sad ću da vam pokažem. Znači, sreća, sedim ovde u kuhinji i neki dečkom čovek, ne znam, jer je bio sav u jakni, s kapuljačom i sve, je došao ovde do ovog ugla i gleda u dvorište u kuću. Ja ne znam šta je radio i šta je gledao, ali ja sam se toliko uplašila. Slikala sam ga, ali tek kad se odaljio, jer sam se uplašila. Užas! Ne znam da li vidite, ali ove komšije su ovde isekle sve što su imali ono zelenilo i sad ljudi s ulice mogu da nas vide. I ovde u ćošku je došao i stao i gleda. Gleda ka našem dvorištu, ne razumem šta gleda. Strašno. Čekaj da navučem. Sreća pa sam ja zaključena cela i još je dan. Ljudi, šta mislite, da li treba da zovem policiju da prijavim? Mislim, čudno mi malo, ja se tripujem.